Ministarstvo zdravlja na čijem čelu je Zlatibor Lončar poslednjih godina zaista mnogo čini da zdravstveni sistem Republike Srbije vrati na mesto koje mu pripada, a to je da budemo lider u regionu kada je zdravstvo u pitanju u svim segmentima. Dom zdravlja u Svilajncu je primer dobre prakse i primer da lokalna samouprava odlično vodi ovaj grad, kao i vlada Srbije zemlju, ocenio je Mahmutović. Predsednik Vučić je pre nekoliko godina u svom ekspozeu naglasio da će se puno toga u zdravstvu raditi i vi to u svakom trenutku možete da vidite. Čuli ste malo pre da je 72. godine pravljen objekat. Danas je ovo praktično novi objekat. Ja vrlo često kad imam priliku da govorim o zdravstvu, a imam pravo o tome da pričam jer sam i 8 godina bio gradonačelnik, znam šta je rad lokalne samouprave, govorim o tome da želja mi je posebno ove starije sugrađane da pitam da li se sećaju, pošto imaju dovoljno godina, kad je poslednji, kad je odnosno zadnji objekat, kad je zadnja bolnica u Srbiji neka nova iz temelja pravljena. Retko ko može baš da kaže od ovih mlađih, već niko. Koliko se ja sećam, pričali smo o kliničkom centru Beograd koji je pravljen i nikad dovršen. Mi ćemo vrlo brzo, polovinom decembra ove godine, imati svečano otvaranje jednog izuzetnog medicinskog objekta, to je klinički centar Niš, koji ima 50.000 metara kvadratnih gde je uloženo 50 miliona eura. Praviće se i klinički centar Beograd, praviće se i klinički centar Vojvodina, Novi Sad, praviće se klinički centar Kragujevac. Svi kliničko-bolnički centri su trenutno u rekonstrukciji, prave se i rekonstruišu regionalne bolnice i domovi zdravlja. Vlada Srbije misli na sve segmente zdravstva, pogotovo na primarnu zdravstvenu zaštitu, jer je taj prvi kontakt sa pacijentom i najbitniji u celokupnom zdravstvenom sistemu Srbije, istakao je Mahmutović.